Šta li će neko da kaže da me vidi ovako? Jeste, otvorena apoteka. Svaka im čast. Svaka im čast. Dobro veče. Srećan rad. I ja radim kao i vi. I cele noći. Još malo završavamo pa dolazi koleginica. Jel dolaze ljudi? Pa, Šta se najviše kupuje? maske, rukavice. Maske, jel imate sad maske? Ima. U, bravo. A ona druga sredstva? Ima sve Sve trenutno. ima. Trenutno sve i Sve ima. alkohol i dezinfekcijna sredstva, sve ima. Dobro. Tako Prijatno. Eto, još jedna vest. Ima maske. Ima sve. Svaka čast. I ove leje, i tu ima. I tu ima lala. Hajde, čao.